Najbolji su ovi vojni kompasi, ovako su u ovoj futroli. Kad si negde noću, kad se krećeš. Da ne pališ mobilni telefon. Postoji mala testerica koju možete da koristite, na primjer, kad hoćete ima neka grana i onda možete sami da ovako... Daj Bože da nam sve ovo što sad ja ovde pokazujem nikad neće trebati. I ovak se kamašna stavi ovako. I nazad se zakači i ona ne propušta vodu. Nazvali se Arcteryx, njihov logo je čuveni fosil Archaeopteryxa, fosilni nalaz koji dokazuje potopa koji oni koriste evolucionisti i da je to dokaz za evoluciju. Ovo su isto ove vojničke rukavice. Znači ja sam ovaj sad kupio isključivo da mogu uveče da vidim koliko ima sad. Po celu istoriju imali smo tu ponudu, daću ti sva blaga ovoga sveta ako mi se pokloniš.